Zbog porasta vodostaja Ibra i izlivanja u pojedinim delovima, javno komunalno preduzeće Vodovod Kraljevo isključilo je pojedine bunare. Sa nama u studiju je gospodin Aleksandar Protić, direktor ovog preduzeća. Dobrodošli. Bolje vas našao. Da li će ovo isključivanje pojedinih bunara uticati na vodosnabdevanje? Ne, apsolutno. Mi smo još sinoć iz preventivnih razloga isključili jedan buner u Žičkom polju, odnosno dva u Konarevu i jedan u Žičkom polju. To radimo uvek u ovakvim situacijama da prosto ovaj plavni talas ne bi ušao i oštetio ili bilo na koji način ugrozio vodosnabdevanje grada Kraljeva. Kakva je situacija na terenu? Da li ovo isključivanje bunara znači da će snabdevanje vodom biti sigurno i bezbedno? Ne, to isključivanje radimo iz preventivnih razloga, vodno snabdevanje je redovno, Kraljevčani piju zdravu pijaću vodu, sutra ćemo izvršiti redovno uzorkovanje od strane Zavoda za zaštitu javnog zdravlja. U slučaju bilo kakvih promjena, javnost će biti blagovremeno obaveštena. S obzirom da ste vi bili na štabu, da li postoji mogućnost isključivanja još nekih dodatnih bunara? Vi pretpostavljam ćete pratiti situaciju narednih dana, s obzirom da se očekuju padavine. Pratimo situaciju iz sata u sat. Sve ono što je do nas, mi smo preduzeli. Čak i više od toga u onom smislu da smo naše resurse stavili na raspolaganje štabu za vanredne situacije, u onom smislu i ljudstvo i mehanizacije, odnosno našim kolegama iz Zapadne Morave. Ljudi iz vodovoda i čistoće su juče punili džakove sa peskom. Trenutno dovlačimo zemlju na teritoriju Mataruške banje gde bi se ojačao taj bedem. Također mi smo sve to i preventivno uradili na našim izvorištima, tako da za sada je se apsolutno pod kontrolom. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Ako dozvolite, ja bih na kraju iskoristio priliku, odnosno uputio apel svim korisnicima naših usluga da redovno izmiruju svoje obaveze i da na taj način doprinesu stabilnosti celokupnog sistema. Hvala vam puno. Hvala vam.